Kakav savjet tu rodoljubu može da vam da? Spoljni efekti, migavci, jeftin oček, kolega. Jedno veče neko reče, niko nema ništa preče, nego što je dom, drči dom u svom. Ako nekad budeš igrao, igraćeš u građanstvom. Vasiću, vi niste normalni. Sad zaista možemo reći da su otpisani. Treba vam budale, jel' tako? Pa zna ne primeti da ga pratimo. Je li ide? Ide. A je li ide u rikverc? Ide. Znaš ti šta je to cuk što goni Blajbiger? Ti baš moraš sve da znaš. Jedan vozim, drugi prazni kibor. Beli konj sa dugom grivom, to je sigurno dobar znak. Strašno si je razočarao, stani mi je strašno. Pa tri godine mi to govoriš. Happy birthday to you. Smo se opustili. Da ja kažem IQ. Ako bilo šta primetim, ispašću glut. Učili su Krstić! Pozdje, Miško! Soko zove Orla prijem. Orao pao. Ko je strava, rope tamo! Ani slave, preterano se ne... Dobro večer. Udeću, bre! Vidi se dolazi ti muš. Duško, padajući zec. Jao!